Još u noći nedelja na ponedeljak i u ponedeljak pre podne ponegde može biti i kiše ili pljuskova. Zatim raste vazdušni pritisak sa zapada i potiskuje oblake dalje na istok, pa se od sredine dana u ponedeljak u Srbiji očekuje razvedravanje. Sa oblacima iz Srednje Evrope stiže i malo svežiji vazduh i zato će u ponedeljak biti 3-4 stepena svežije. Poslednjeg julskog dana, prema prognozi Hidrometeorološkog zavoda, u Srbiji će biti promenljivo oblačno i svežije u smenu sunčanih i oblačnih intervala. Na severu i zapadu suvo, a u ostalim krajevima lokalna pojava slabe kiše. Posle podne prestanak padavina. Jutarnja temperatura od 16 stepeni do 21 stepen. Najviša dnevna od 26 do 30 stepeni.